To vam kažem zato što znam da u ovom trenutku nije bilo moguće postići ništa više i ništa bolje. Zato što znam koliko je to nervoze izazvalo ne samo kod nekih albanskih krugova, već i u nekim krugovima međunarodne zajednice. I tačno je, kao što je neko rekao, da neki pokušavaju kroz implementacione planove da u sporazum unesu ono što u sporazumu uopšte ne piše. I zato ćemo detaljno o tome da govorimo, jer je ovo jedan partikularni sporazum koji ne reguliše sve odnose na Kosovu i Metohiji, koji ne reguliše ni blizu svih odnosa na Kosovu i Metohiji. Da odgovorim onima koji su pitali za EPS i KEK, onima koji su pitali za telekomunikacije, gotovo da nismo ni počeli razgovore o tome. Dakle, ne znam šta bih vam po tom pitanju rekao, jer nema ni jednog slova ni na jednom papiru, a briselski sporazum to uopšte ne tretira. Dakle, nema ni jednog slova u briselskom sporazumu o tome. Dakle, nemojte da mi sami dodajemo i da sami sebe mučimo i da sami izmišljamo da imamo obaveze veće od onih koje negde pišu. To ne piše nigde, ljudi. Imate svih 15 tačaka, ako hoćete, ja mogu da pročitam svih 15 zbog svih ljudi u Srbiji, to nigde ne piše. Moje se merile uspešnosti znaju. Ako naša politika ne obezbedi da i vaša deca spavaju onako kako spavaju sva deca u Aleksincu, Šapcu, Beogradu i Novom Sadu, mi smo onda promašili. I ako smo promašili, snosit ćemo svaku vrstu odgovornosti. Ali ono što mislim da je veoma važno, da znate da se ovakva naša orijentacija rodila iz pitanja možemo li starom politikom, možemo li zamrzavanjem pitanja odnosa Srba i Albanaca, možemo li bez pomoći saveznika i partnera u Evropi i svetu, da vama obezbedimo, garantujemo sigurnost, opstanak, mir i budućnost i može li Srbija u celini da ide napred. Moj odgovor za sve vas je, ma koliko to nekome večera zvučalo čudno, ma koliko različite političke kuhinje kuvale šta god žele i kako god hoće, da mi jednostavno bolje i drugačije nismo mogli. I nije slučajno to što sam toliko insistirao danas i u razgovorima sa vladikom Teodosijem i u razgovorima sa predsednicima opština, u razgovorima sa svima vama. I nije slučajno to što mislim da čak i oni koji su najteže reči izgovarali, mislim da čak i Janićijević i drugi ljudi, kad ostanu sami sa sobom, ma šta izgovorili javno, da će znati da je ovo bar 90% onoga što je moralo da bude. Neka onih 10% prebace krivicu na mene ili na bilo koga drugog. Bolje od ovoga, verujte mi, u ovom trenutku Srbija nije mogla. Ne zaboravite da nam je zemlja izmoždena, da nam je zemlja iscrpljena, da nam je zemlja ekonomski razorena, da nam deca odlaze u inostranstvo iz svakog dela Srbije, ne samo sa Kosova i Metohije, da svake godine gubimo po jedan grad, po jedan Vršac. Gubimo jedan sever Kosova i Metohije svake godine. Svake godine izgubimo sever Kosova i Metohije. Ovo je prilika da jednostavno postanemo samo isti kao i svi drugi, da imamo jednaku šansu i da budemo normalna i pristojna zemlja. Nijednu odluku srpski državni vrh nije doneo pod pritiskom odlučivanja za Evropu ili mimo nje. Ovo je izbor za bolju Srbiju ili protiv nje. Pri tome ja nisam spreman da ljude iskrene i poštene domaćine okrivim zbog toga što su protiv takvog sporazuma. Na pamet mi ne pada. Samo mi se čini i molim ih da razmisle, jer nekoliko puta sam na takav način razmišljao, pa to znam. Molim ih samo da razmisle, ne isključivo iz ličnog ugla, neko razmisle i onima koji dolaze posle njih i neka razmisle o celoj zemlji. Naš je kriterijum Srbija, ne bilo koji datum ili pregovori sa bilo kim o bilo čemu, ali jaka Srbija, ekonomski snažna, demokratski ustrojena, sa prijateljima u svetu i vojnički osposobljena, garanti i vašeg i našeg opstanka. Slaba, razjedinjena, izolovana,
i u ekonomskom kolapsu Srbija je nemoćna, a plašim se da smo svi samo taoci, oni koji odlučuju o našim sudbinama, nikada nisu bili na Kosovu i Metohiji. Ja ne želim takvu sudbinu ni za vas, ni za nas. Ne želim takvu sudbinu za celu našu zajedničku otadžbinu. Ako Srbija danas odbije da uđe u budućnost, Srbija mora da bude svesna da joj niko tu budućnost neće ni doneti, ni pokloniti. Primetili ste možda, danas je najžešća kritika sporazuma. Ne pričamo o ličnim uvredama. Najžešća kritika sporazuma je došla od mojih prijatelja iz vladajućih stranaka. Najjači su napadali sporazum. Je li im neko to zabranio? Pa gde je ta blokada, gde je ta autokratija, gde je ta diktatura? Ti ljudi su se izjašnjavali i unutar svojih stranaka, ali tim ljudima ne možete da oduzmete pravo da jednako ili više veruju Nikoliću i Vučiću nego nekim drugim ljudima, iako su zabrinuti za svoju budućnost. Tim ljudima ne možete da zabranite da veruju onome za koga znaju da ih nikada nije lagao. Nema unapred srećnih ili nesrećnih naroda. Ima samo naroda koji shvataju vreme u kojem žive i koji znaju šta im ostaje kao obaveza koju moraju da preduzmu. Pogledajte samo Japan šta je napravio od 1960. do 1980. godine. Za 20 godina su preskočili 100 godina. Mi smo, što našim greškama, što voljom moćnih, za dve decenije vratili se 3 ili 4 decenije unazad. Kina, koja pre dve decenije bila obrazac nerazvijenosti, kroz dve decenije možda bude i najveća supersila. Gde ćemo biti mi i šta će biti naše teme? Želim da vam kažem još nešto. Svi lekovi za bolesti nacije su gorki i skupi, inače ne deluju. Nije Srbija, kako kažu, zaslužila datum. Ništa mi nismo uradili da zaslužimo bilo šta, ali mi moramo da menjamo sebe da bi svet menjao odnos prema nama. I ako oglase taj datum, nije to nikakva trgovina. Samo ćemo pokušati i imati jedno oruđe više u odbrani interesa Srbije, njenih nacionalnih, vitalnih interesa. Vi grupno danas ste bili mnogo glasniji od mene. Bio sam gotovo sam. Ne sam, ali gotovo sam u sali. Pošteno i srpski, hvala vam na tome da čujete i nekoga ko je gost, posebno što vam gosti ne dolaze često iz Beograda. Da čujete i mene kad vam se sviđa i kad vam nije po volji ono što ću vam reći. To je srpski. Neki su tražili referendum. Rekao sam može. Ponudio sam to pod uslovima koji više odgovaraju onima koji su protiv sporazuma nego onima koji su za sporazum. Onda je postalo jasno da je ubedljiva većina u Srbiji građana na strani sporazuma. Onda je rečeno, tražimo ocenu ustavnosti i odluku Ustavnog suda. Moj odgovor je večeras, mi ćemo poštovati, i to ponavljam, mi ćemo poštovati odluku Ustavnog suda. Svaku odluku Ustavnog suda država Srbija poštovaće. I iz države Srbije niko nije, niti će vršiti pritisak na sudije Ustavnog suda da donesu bilo kakvu odluku. To bi me onda podsjećalo na neke druge vlade i na nešto protiv čega smo se svi borili. Želim da vam kažem da onaj broj ljudi, i nažalost mali broj ljudi koji je bio na Trgu Republike, nije to odraz Srbije. Zaista je milionska briga građana Srbije, a ne briga 2 ili 3 hiljade ljudi za ono što se zbiva na Kosovu i Metohiji. Ali... Gospodine Jakšiću... Znate, pristojnost se ne uči u školama. Pristojnost se dobija u kući. Žao mi je, gospodine Jakšiću, što ste te časove preskočili. I izvinjavam vam se zbog toga.
Gospodine Jakšiću, ja vas opominjem. To je bio broj građana koji veruju onima koji su taj miting pravili. To je odgovor onima koji sanjaju da Ibar, Lab i Sitnica ponovo budu mutni i krvavi. To je odgovor onima koji danas viču i ovde koji viču i koji su mislili da mogu da me uplaše juriš do konačnog poraza. Srbija ne sme da juriša u poraze. Naš narod na Kosovu i Metohiji ne može sebi da dozvoli više ni jedan jedini poraz. I naš narod na Kosovu i Metohiji ima jednu vladu i jednu državu. Biće izbori, biće prilike da je možda promenite, biće prilike da možda izaberete nekog boljeg, a ponavljam, plašim se da u Beogradu nemate nikog bližeg, niti nekog ko vas više i voli, i poštuje, i vodi računa o vama. Mi moramo da shvatimo da više nikada neće pobediti i neće biti ostvareni naši maksimalistički ciljevi, ali neće više nikada biti ostvareni maksimalistički ciljevi ni Albanac. Nikada, i zato su oni nezadovoljni. Zato su i oni koji su ih toliko podržavali, bar neki od njih, veoma nezadovoljni. Ja vama nemam šta da zamerim. Nijednu jedinu reč nemam da vam zamerim. Ja znam da čak i to što je Janić Ivić u jednom trenutku, ne u dva trenutka, dobacio. Znam da mu nije drago što je to izgovorio. Mnogo ga godina poznajem. A meni je drago što sam mogao da čujem od vas šta je to što vi mislite, jer ću vam sad reći gde ćemo sve da vodimo računa i o čemu ćemo sve da brinemo vezano za implementaciju i da pokušam da vam odgovorim na ta pitanja. Pitali ste me oko obrazovanja i zdravstva. Čiji će planovi i programi biti u obrazovanju? Biće naši planovi i programi. Da li će formalno biti zajednice srpskih opština ili Republike Srbije, biće naši. Naša deca će učiti o Karađorđu i Milošu i biće finansirano iz Beograda. Jedino što se od nas traži, i neću vas lagati, i reći ću vam gde se razlikujem u odnosu na Albance, to je da to bude transparentno, sa čim nemamo problem. Mi nemamo problem sa tim da se zna svaki dinar koji ćemo da damo našem narodu na Kosovo i Metohiji. Jedini problem je u tome što oni insistiraju na tome da to ide bez prava kontrole, već samo sa uvidom preko njihove centralne banke, a mi to ne želimo da prihvatimo, već tražimo da to ide preko neke komercijalne banke i ništa više od toga. Dakle, sve ostalo je na našoj strani i želim da vam ukažem na činjenicu da u tački 3 imate nešto što nije navedeno, ali možete da izvučete brojne nadležnosti. U tački 4 se govori o full overview, dakle, o punom nadzoru. Taj puni nadzor je dat zajednici srpskih opština na ono što su već nadležnosti lokalnih samouprava. Tačno je, ne može sve pred kamerama da se kaže, ali razumet ćete me dobro, od nas, naše sloge, vaše pameti će zavisiti šta će biti na nivou zajednice, a šta je na nivou pojedinih opština. Ali ako mi pravimo zajednicu srpskih opština, a dobili smo nešto što su oni govorili da nema izvršnih ovlašćenja, a videli ste po policiji da imate i direktne izvršne ovlašćenja, to znači da će od političke snage tog tela zavisiti kolika će ovlašćenja imati. Rekli ste pitali ste me za diplome. Čiji će pečati biti i kako će izgledati ti pečati? Da postoji pritisci da negde se stavi na diplome i tačno je da je to jedan od briselskih birokrata na tome insistirao, da se stave nekakvi pečati kakvi se nigde ne stavljaju u svetu. Biće pečati univerziteta, biće pečati fakulteta, univerziteta nekog koji neko završava. Takođe i škola. Dakle, ako neko završava Beogradski univerzitet ili ovaj naš Prištinski univerzitet sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici, biće ti pečati. I ne može za Srbe
i za građane Kosova i Metohije srpske nacionalnosti da se izmišlja nešto što se nigde nije izmislilo u svetu do sada. Pa neće moći ni u budući. Ali to uopšte nije regulisano briselskim sporazumom. Ja hoću da vam kažem i unapred vam govorim šta su problemi i šta će tek biti problemi. Ali to uopšte ne piše u briselskom sporazumu. Ta oblast uopšte nije regulisana u briselskom sporazumu. I zato sam ja i većinu vaših primjedbi razumeo kao neku vrstu briga koje iznosite pred nas zbog onoga što bi moglo da se dogodi u budućnosti. Jer ono što jeste najveći naš problem je možda u jednom pitanju ili ni u jednom pitanju večeras spomenuto iz samog sporazuma, to jeste tačka 10, pitanje pravosuđa, mislim da nisam pogrešio, pitanje pravosuđa i primene zakona. Sve ostalo smo već imali, a neke stvari čak svakako nisu lošije nego što su bile. I ja, kao što vidite, nisam došao ni da sakrijem ništa od vas, nego sam vam rekao šta jeste problem i šta jesu naše muke. I to sam govorio od prvog trenutka. Ali izvinite, hoćete vam kažem koja je polazna osnova bila. Da neće da čuju ni za osnovne sudove, a kamoli za apelacioni sud. Kamoli za stalno odeljenje i za administrativno osoblje i stalno odeljenje u Severnoj Mitrovici. Ne kažem da je dobro, ali želim da vam kažem da je svakako nešto više od onoga što je bila ideja i pojedinih predstavnika međunarodne zajednice i Albanaca. Pitali ste ko je garant sprovođenja sporazuma. Evropska unija je garant sprovođenja sporazuma, ukoliko do sprovođenja sporazuma dođe. Pitali ste me za finansiranje dohodaka u javnim službama, mislim da sam na to već odgovorio, čija obeležija i koji praznici, mislim da se stvari podrazumevaju, uopšte nisu regulisane briselskim sporazumom, ali teško da biste bilo kojeg Srbina, bilo gde na svetu, bilo ko normalan pomislio da natera da slavi dan zastave albanske ili nešto slično. Mi imamo svoje praznike, svoja obeležija, nikada se toga nismo stideli i nećemo se stideti. Postavili ste pitanje ko je birao Srbe sa Kosova da idu u pregovore. Ja nisam. Ali ti Srbi sa Kosova koji su bili, uvek su bili protiv svakog sporazuma. Neko je rekao, uveravali ste u 7. rundi ili 8. da neće biti sporazuma, pa nije ga tad ni bilo. Ali tad nije bilo nikakvog ni predloga sporazuma. Već nam je bio dat bezmalo beli papir koji je trebalo da potpišemo, a onda smo ipak nešto uspeli da uradimo. Ne kažem da je mnogo, ne kažem da je dovoljno, ali ako ništa manje loše od onoga što je bilo na početku. Rekli ste da sporazum pospešuje stvaranje Velike Albanije. Ja mislim da ne samo da ne pospešuje stvaranje Velike Albanije, nego da je to najbolji način da se odbranimo od stvaranja Velike Albanije i najpametniji mogući način. Gospodin Milentijević je rekao, nije usklađen sporazum sa zakonom i ustavima, sa zakonima i ustavom. Ja mislim da jeste, ali to što mislimo i on i ja ne znači ništa. O tome će odluku svakako doneti Ustavni sud, bez ikakvih pritisaka i bez uplitanja bilo čije političke volje. Drago mi je što ste rekli da ćete podržati svaku odluku koju donese Ustavni sud. Nadam se da hoćete, jer mi hoćemo. U jednom trenutku je uvaženi odbornik Jablanović, koji je valjda imao najpozitivniji ili najmanje negativan govor o samom tekstu sporazuma, mislim da je iz stranke koje ja pripadam, ali nisam siguran, rekao da će ipak biti protiv sporazuma zato što su emocije nadvladale razum. I u tom trenutku usledio jedan mali aplauz. A ja bih voleo, poštovani mladi kolega, da kao što ste rekli, u budućnosti treba
da vodite našu zemlju i dok ste u opoziciji, kad ne donosite važne odluke, imate pravo da emocije stavite ispred razuma. Ja samo mislim da oni koji donose odluke i koji moraju odgovorno se ponašaju, moraju razum da stave ispred emocije. Bilo je pitanje da li će pripadnici vojske i policije biti zaštićeni. Da li mislite da iko misli da je moguće da dopustimo da nam neko goni desetine hiljada ljudi zato što je bio i jeste protiv stvaranja nezavisnog Kosova? Oni će sami morati da donesu desetak zakona, od zakona o amnestiji do svih mogućih zakona, da bi pokazali da imaju drugačiju volju, iako će poverenje i dalje biti na niskom nivou. Usledilo je jedno pitanje, ne pitanje već, da, više pitanja nego konstatacija, to je jedan dobar razlog za sporazum. Bezbroja razloga protiv sporazuma. I verujte mi, iznenadili biste se, ali to znaju prijatelji koji su išli u Brisel, čini mi se da sam mogao više razloga protiv da iznesem večeras nego što ste ih vi izneli. Ali ima jedan važan i veliki razlog za sporazum. To je jedini način da Srbija opstane, da Srbija postoji, jedini način, verujte mi, iz mnogo razloga jedini način da mi ostanemo ujedinjeni i da mi zajedno rešavamo pitanje iz naše budućnosti. Neko je rekao, pominjao biznismene, pomenuli ste izvesnog gospodina Miljkovića. Ja tog čoveka nisam nikada video. Ne znam ni ko je, osim što sam čuo neke loše stvari. Možda grešim. Ali samo nisam razumeo kako ste to uspeli meni tako nekoga da prebacite. Ako je neko kriv, u ovoj zemlji postoje nadležni državni organi i to će se dogoditi. Ali vas molim samo da mi neko objasni kako ste tog čoveka povezali sa mnom ili političkom partijom kojoj ja pripadam. Rekli ste, hoćemo svuda iste zakone. Pa i u Vojvodini imamo drugačiji pokrajinski zakon. Imali smo Titovo vreme. Umeđu vremenu smo uspeli da izgubimo rat 99. godine i da postignemo bezbroj loših sporazuma. Bezbroj loših sporazuma. I najgore je što nam danas političke pridike drže oni koji su nas doveli do zida i mi nemamo dalje. Mi nemamo gde dalje. Jedino da idemo kroz zid. A kroz zid se ne prolazi, ljudi. Kroz zid se ne prolazi, nego se stane, pa se razmisli, pa se vidi i pokušava da se pronađe put koji možemo da idemo dalje. Govorili ste o spin doktorima. Ko su spin doktori? Šta smo to spinovali? Šta smo to pričali ili izmišljali ili koje to akcije vodili protiv bilo koga ili gde smo to predstavljali nešto ili prikazivali ovaj sporazum boljim nego što jeste? Pa nigde. Došao sam ovde i da cela Srbija vidi koliko vas je protiv tako nečega. Ali vas ja pitam, da li neko stvarno misli da je pametna politika uz poklič do pobede da idete protiv svoje države, da idete protiv svoje vlade? Mislite li da imate bolju? Ja vam kažem, nemate. I znam da znate da nemate. Znam da i oni koji su najžešći kritičari znaju da nemaju bolju. Što se kosovskih bezbednostnih snaga tiče i upotrebe vezano za vanredne situacije, postoje dva uslova. Jedna je saglasnost NATO-a, znači ne može da dođe do zloupotreba. Ne bih da govorim o onome što mislim o NATO-u, mislim sve što i većina građana Srbije. Srbija je zato vojno neutralna i članica partnerstva za mir, a ne članica NATO-a. A druga saglasnost je saglasnost lokalne zajednice.
Bez te dve saglasnosti ne mogu da se pojave, čak ni u vreme elementarnih nepogoda. Da li je to uvek dovoljno? Ali sigurno mnogo više nego što smo ikada imali. Dakle, ja samo želim da vam kažem da u ovim teškim trenucima za našu zemlju sam uveren da ćete vi pronaći snage da zajedno sa svojom vladom radite u budućnosti, da zajedno sa svojom vladom rešavate probleme, jer ja ne vidim alternativu. Kad kažete mi drugu državu nemamo, ponudio sam, čini mi se da je teško da ima i druge vlade. A sa druge strane, nemojte da zamerite svima u centralnoj Srbiji koji dobro osjećaju problem Kosova i Metohije, koji brinu o vama, ne na način kako to neki politikanski brinu, već stvarno brinu. Nemojte da im zamerite što brinu i o budućnosti svoje dece, što hoće posao za njih, što hoće bolji život i drugačiji život. Baš onakav kakav vi želite za svoju decu. Na kraju, uz zahvalnost za strpljenje da me saslušate, želim vama da se zahvalim na svim ovim primedbama, posebno za državljanstvo, posebno za dokumenta, posebno za sve ono što ovim sporazumom nije regulisano, jer sam, čini mi se, dobro video šta su stvari koje vas najviše bole i ne kažem da će sve biti idealno u budućnosti, ali ćemo se zajednički boriti i morat ćemo zajednički da se borimo i da opstanemo i da preživimo i da napredujemo i da vi i vaša deca živite bolje. Srbija nije i Srbija neće priznati nezavisnost Kosova. Srbija nema i neće tražiti drugi narod. Srbija se ponosi svojim narodom na Kosovu i Metohiji. Živela Srbija!